U zgradi starog vrnjačkog kupatila u atmosferi zlatnih dana Vrnjačke banje između dva svetska rata i u prisustvu brojnih ličnosti iz sveta politike, umetnosti, muzike, sporta i estrade, otpočeo je mesec estetike. Ovaj program organizovan je u okviru projekta Centra medicinske estetike i njime je specijalna bolnica Merkur svojim korisnicima ponudila kvalitet na svetskom nivou, a po domaćim cenama. Svuda da odemo u svetu, mi se hvalimo kako su nam posebno žene lepe. E sada želimo da pomognemo da one dugo budu lepe, da ostanu zadovoljne svojim telom, da muškarci vode računa o svojoj kilaži, da svi oni koji se bave brzo i stresno svojim biznisom i poslom dođu u Merkur na 3, 7, 15 dana i kažu i pokažu pre svega lekarima šta je njihov problem, a onda lekar im odredi vrlo precizno do najsitnijih detalja, kakva će biti fizička aktivnost, ko će biti njima trener, šta će da jedu, šta će od medicine da se primenjuje i sa, moram kažem, izvanrednim rezultatima svi odlaze kući. Voditeljsko-glumački parovi Nina i Branislav Lečić, Milica Milša i Žarko Jokanović, slikar Mića Trnavac i balerina Sonja Lapatanov, karatistkinja Tanja Petrović, ali i mnoge druge poznate ličnosti promovisaće i koristiti usluge Merkura, kažu, uz veliku čast i zadovoljstvo. I nadam se da ću svoje zdravlje i svoju liniju dovesti do savršenstva. Svi su ljubazni, svi tretmani su vrlo dostupni za kompletnu porodicu, tako da topla preporuka za Merkur. Tu sam provodio najlepše trenutke posle snimanja. Uživali smo tako da Merkur je meni u srcu i uvek ću dolaziti ovaj. U želji da izađu u susret potrebama savremenog življenja koje podrazumevaju i brojne prepreke zdravom životu, lekari Merkura osmislili su i realizovali program prilagođen svim korisnicima. Ono što je takođe jedna karakteristika i novitet rada centra jeste lični terapeut. Na pregledu svaki pacijent dobija ličnog terapeuta koji ga provodi kroz čitav program, kroz sve terapije pojedinačno i kroz sve procedure, naravno u stalnom kontaktu sa lekarom. Do 15. decembra mesec estetike po promotivnim cenama biće dostupan u individualnim i porodičnim paketima, a stručno i ljubazno osoblje specijalne bolnice Merkur garantuje da će svaki korisnik dobiti najbolji mogući tretman koji ni u čemu ne zaostaje za sličnim u svetu. Za televiziju Pink, Marijana Stevanović.